Takmičenje u kuvanju goveđeg gulaša, turističko-kulinarska manifestacija Gulašijada, održana je po 14. put na Debeljačkom vašarištu. Manifestaciju je i ove godine organizovala mesna zajednica Debeljača uz pomoć opštine Kovačica. Ove godine organizujemo 14. put Gulašijadu u naseljenom mestu. Hvala Bogu, vreme je izuzetno, manifestacija po meni je uspela, ima mnogo ljudi iz Debeljače, van Debeljače, iz Beograda, iz okolnih mesta, čak iz inostranstva. Svake godine se broj posetilaca povećava. Pored gurmanluka, posetioci su mogli da uživaju i u bogatom kulturno-umetničkom programu koji već po tradiciji uveseljava posetioce ovog događaja. Tradicionalno se u sklopu Gulašijade održava i karneval učenika osnovne škole Muša Pijade. Kao propratna manifestacija Gulašijade i ove godine je održan karneval u Debeljači. Da, pošto je već tradicionalno održavaju se zajednički te manifestacije, znači karneval i Gulašijada. Evo, već karneval ima više od 20 godina tradicije i ove godine škola je organizovala ovu manifestaciju sa višim i nižim razredima. Ima više od 150 učesnika od 1. do 8. razreda, čak smo imali i goste iz Samoša, tako da takmičenje nije takmičarskog karaktera, znači više je prikaz kreacija roditelja i dece, tako da, pošto smo tako mislili da je tako za prava deteta ravnopravnost uvek najvažnija. Šta ste radili vi ovde? Ništa. Jeste igrali na bini? Hoćeš da mašiš našim gledaocima tamo, kaži im ćao ovde, tu u kameru. Na vašarištu su nastupile i balerine, karate klub Kovačica, školski, mađarski folklor i društvo za negovanje tradicija Banatsko kolo. Na Gulašijadi su, pored domaćina, učestvovali i gosti iz inostranstva, Mađarske republike i Rumunije. Imamo 45 kotlića zvanično koji se prijavi za takmičenje, a imamo mimo toga još jedno troje četvro koji van konkurencije se takmiče.
Po meni manifestacija je izuzetno uspela. Mi smo ekipa Super Tate. A šta to znači? Pa Super Tate, jedini ja nisam tate. To znači muškarci kuvaju u kući, a ne žene, jel? Da, no, malo se treba, ali nema veze. Pa bar si treba onako da kažeš za televiziju, tako je. Da, i deca su tu? Naravno. Daju podršku? Naravno. Jel su i supruge ovde? Jesu, uvijek. Jel tradicionalno učestvujete na gulašijadi? Da. Da li ste do sada osvajali jedno od prva tri mesta? Pa nismo, ali nadamo se. Kaži mi, jel postoji tajni recept ili se kuva po tradiciji, odnosno na tradicionalan način mađarski gulaš? Pitao sam jednog iskusnog kuvara, ali to je tajna, kaže, nije teo da mi da tajnu. Nije teo da mi oda tajnu. Kako vi spremate gulaš? Pa osnovno, ono, luk, šargarepa, zaprška i ostalo, sad ostalo ne smem da odam. Glavno je meso, da je sveže, da je juneće. I to je to. I dobra ekipa, čini mi se. Naravno. Uvijek dobra ekipa i uvijek dobro raspoloženje i to je to. Vidimo gitara, muzika, uživo. Naravno. Naši drugari, uvijek. Koliko se dugo sprema gulaš da se ne bi prekuvao? Pa, 3 do 4 sata. U stvari, ne prekuva se ako nije jaka vatra. Znači, na tihoj vatri može se kuva koliko god želite. Došli ste iz Novog Sada. Da, iz Novog Sada. Kako vam se zove ekipa? Ekipa zove se po mojoj drugarici koja nas je pozvala, Hilda Group. Tako malo smešno ime, ali da se zna, pošto smo mi iz Novog Sada, znaju nas, bili smo tu, radili 10 godina ja i supruga, ali eto, sad smo došli u goste. Prvi put učestvujete na ovoj... Prvi put smo tu, jako nam se sviđa, lep je ambijent. Inače, ovo vašarište nam je poznato, pošto kažem da smo 10 godina u Debeljači radili. I sad jako puno prijatelja koje srećemo posle tolikih godina. Jako je prijatno, lepo, treba ovo održavati. Pa sve što mogu da kažem, to je najlepše što. A kažete mi, kako se priprema pravi mađarski gulaš? Pravi gulaš... Pa to možda ovako da kažem, da najbolje se uči svaka kuhinja u kući. Znači, kuvalo se i pre, pa onda nema tu velikih tajni. Tajna je samo u začinu. Znači, dobra paprika, to je osnova. So, biber i meso i dobra volja. To sam čekala, svi kažu da je dobra volja i dobro društvo. Dobra volja i dobro društvo, onda je sve dobro. Da li očekujete neku nagradu? Ne očekujem nagradu, mi smo došli ovako da se družimo. Ako bude neke nagrade, dobro će doći. Zahvalni, bit ćemo srećni, ali eto tako. Ja se nadam da se vidimo i sljedeće godine. Svakako, pošto mi je prijatno društvo, doći će sigurno. 2011. godine ste bili najbolji i tada ste skuvali najbolji gulaš. Pa da li se trudite da to i ponovite ove godine? Normalno, trudimo se. Trudimo se mi svake godine. Ali sad koje je mesto uspe? Čemu je tajna? Pa tajne tu nema. Dobro meso, luk i dobra volja. A kako vam se zove ekipa? Mi imamo registrovano udruženje Gastro Klub. Dakle, kao i te 2011. Tako je. Pod tim imenom nastupamo već 10 godina. Koliko vas je u ekipi? Pa u ekipi uvek je dva kuvara. Dva kuvara, ali tu su i pomoćnici. Tu su i pomoćnici koji nam uvek pomažu oko spremanja oko kotlića. Uglavnom pitam kuvare, pošto uglavnom i muškarci kuvaju, pa da li to znači da ste vi bolji kuvari od žena? Pa ja ne kažem da smo mi bolji kuvari od žena. Ne, to nije to. Nego mi volimo ovo. Ovde u prirodi, ovako u kotliću i to je to. A kući? Pa i kući kuvamo ponekad. Stvarno? Da. Ako je tako, to je za pohvalu. Hvala. Ja vam želim puno uspeha i ove godine. Hvala. Naša ekipa se zove Agroas. Ja se ovako kuva?
Pa kako ovako? Pa ovako se kuva. Eto, najbolje. Najbolje se kuva, najbolje gulašijada u našem lepom mestu Debeljača i eto, lepo društvo. Imate posebnu muziku? Pa evo, došla nam je muzika ovde, malo nam je, eto... Orkestar Crni biser? Položila nas Crni biser, da. Ja sam čula da vi imate neki tajni sastojak, zato kuvate dobar gulaš, pa sad, je li to tačno? Jeste. Pa imamo tajni sastav što se tiče gulaša, pa vidjet ćemo, eto, probat ćete. Recite mi. Bit će jako lepo. Neki začin ili nešto drugo? Imamo jako lepe začine, specijalne. Koje koristite? Pa koristimo, to su iz Mađarske, tako da ne mogu sad baš sve da kažem. Ma neću nikom reći. Ne, pa znam da nećete, pretpostavljam da nećete, ali eto, doći ćete da probate. Kažite mi, jel očekujete pobedu? Pa mi očekujemo, nije baš toliko da moramo baš da se takmičemo, ali očekujemo pobedu, tako da, eto, volimo da kuvamo. Imate dva glavna kuvara i vidim mnogo pomoćnika. Imamo mnogo pomoćnika, mnogo imamo gostiju sa strane, iz Beograda, Temerina, prijatelji i tako eto. Gulaš se krčka i čini mi se po boji da je pri kraju. Jeste, baš upravo tako, pri kraju je. Da li ste uzorak predali? Jesmo, malo časa predali, pre 5 minuta. Što znači, sada samo očekujemo rezultat? Naravno. Jel su muškarci bolji kuvari od žena? Pa ja mislim da i jesu, stiče ovako kad se kuva u kotliću, ovo ono. I uz muziku, jel? A u kući su žene bolje, jel da? Da, žene su bolje. Da, tako sam i mislila. Da, mi da je kuvamo kući. Za titulu najukusnijeg gulaša takmičilo se 44 ekipa, a takmičare je ocenjivao stručni žiri u sastavu Ištvan Alfeldi iz Spomenka Čabrila iz Debeljače i Žolt Čak iz Mađarskog Vodmeze Vašarheja. Prema njihovoj odluci najbolji gulaš skuvala je ekipa Sojo, na drugom mestu je Orient, a na trećem Juhas, svi iz Debeljače. Pobedničku ekipu smo intervjuisali na samom početku takmičenja i oni su slutili pobedu. Sad ćemo dobiti prva mesto, garant. Pa vidjet ćemo, dakle, trebala bi da je ova gulašijada talična. Jeste potplatili, zato ste sigurni ili? Sigura sam. A nismo potplatili, ali sigura. Šalim se. Dobite, dobro je. A kažite mi, gdje su vam žene, samo muškarci kuvaju? Tu su iza leđa, gledajte, ima njih 20. Čekaju ručak? Jeste, to je ta. Je li kući vi spremate gulaš? Jes, uvijek, svaki nedeljom, bar jedan put. Što znači da muškarci bolje kuvaju gulaš ili? 100% bolje kuvamo gulaš nego ženski. Ja vam želim puno uspeha. Hvala lepo. Vidimo se na dodeli nagrada. Hvala lepo. Hvala. Molimo vlasnika štopića broj 66. Evo je! Ovo što? O, gratulalo. Bravo, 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 gratulalo. Očekivali ste pobedu, to ste mi malo pre rekli. Jeste, mi smo očekivali, trudili smo da ćemo dobiti prvo mesto. Kakav je osjećaj? Jako, jako, kako da vam kažem, jako je lepo. Glavni kuvar je bio ko? Nas dvoje, zajednički kuvari. I vama čestitam, svakako jeste očekivali pobedu. Hvala, hvala, hvala. Mi smo se trudili, polako smo kuvali i sve smo dali od sebe, pa smo nekako usvojili pobedu. Jeste imali neki tajni recept ove godine? Ne. A to ne, to se ne izdaje, to se ne izdaje. Mi po staroj tradiciji, po staroj domaćice kako kuvaju, tako mi kuvamo isto, nema. Još jednom, dakle, da čujemo ime vaše ekipe. Balaša Šamujel. I drugari. Šajov se zove naša ekipa. Šajov. A ja se zovem Balog i Bela. Čestitke i eto, vidimo se sljedeće godine. Hvala lepo. I da probamo gulaš, jel može? Pobednički. Super, jeste, super, hvala. Gulašijada se već godinama nalazi u kalendaru kao jedna od najznačajnijih međunarodnih turističkih manifestacija. Thank you.